Popularni pevački i ljubavni par Petar Mitić i Ivana Pavković nedavno su priredili gala proslavu prvog rođendana svojim naslednicima, blizancima Vojnu i Vuku. Ovo slavlje okupilo je pola estrade, a mladi par je bio raspoložen da odgovori na sva pitanja predstavnika sedme sile. Vi ste naši prvi gost. Da. Novinari, ovaj, prvo pomoćnik. Tako da, evo, malo pričamo s vama, malo čekamo goste, a kako će proći, ja se nadam da će proći fantastično. Ovaj, mali krug ljudi, ali odebran. Suzeli smo, odnosno, recimo, na svadbu, što je možda ne normalno, još uvijek je sezona odmora, neki dolaze malo kasnije, neki malo ranije, ali nas dvoje smo, evo, kao što vidite, nekako, ne znamo, nekako spremni. Neki kolega ne ljutiti ako ga, što ga nismo poznali? Neki kolega? Neće niko da se ljuti, nema razloga. Vjerojatno nije znao ni o vas. Da. Ne znam koga misliš. Neće. Otkrili su nam koliko se promenio život mladog para nakon što su dobili blizance. Turbulentnije nam je svakako, ali smo stvarno presrećni i uživamo u svakom danu. Ja kažem, sada nam je ovaj septembar onako baš uzbudljiv, jer nam je stari sin krenuo i u školu, i u muzičku školu, pa onda organizacija oko slavlja onako zahteva baš dosta i vremena i svega. Tu spored toga i posao, ali nekako guramo sve i hvala Bogu srećni su i srećni smo, čekamo ovaj, naše najbliže i prijatelje i familiju i kolege. Zanimalo nas je kako su oni uspeli da izbjegnu skandale tokom svojih karijera i braka. Pa u suštini mi smo ljudi koji generalno vole neki svoj mir. Dobro krijemo ovaj se prilažno. Da. Svađi ovo. Posvađamo se mi rada. Čima skandala? Pa, po skandala ne znam, ne bi trebao. To smo rekli, brako, brak. Sve da se lažemo da je sve preidealno, normalno, ja sam rekao hiljadu puta, brako je normalno i nekad uću u svađu. Nešto nije u redu ako nekad nema neke male razine. Supružnici su se posvetili porodičnom životu, te donekle zapostavili karijeru, a evo kada možemo da očekujemo njihov povratak na scenu. Pa, to je istina. Jesmo malo, mislim, to je i njemu i meni nekako bio prioritet, a i prosto možda nije bilo pravo vreme za tako nešto. Ja se tek sad osjećam zrelo da znam šta hoću i šta želim otprilike da snimam. Dugo nisam izdala ništa. Prvo je bila korona, pa sam onda ostala u drugom stanju. Tako da, meni se pesma radi, a i Petru isto. Sad ćemo, da kažem, da prođe sad ovaj septembar, pa ćemo baš onako da se pokrenemo po tom pitanju. Imamo veliki pritisak i prijatelje i publike da se vratimo na scenu, neću da kažem, u velikom stilu, ali sa lepim mestom. A da li smatraju da se muzička scena promenila u poslednjih 10 godina po njihovom mišljenju? Kako da ne? Pa dobro, jeste malo, ako pogledamo, je neki novi fazon koji je došao od prilike 30 godina. Ovo je neki trep, rep, šta li je. Ovo udaranje patikama u glavu, toga nije bilo. Da, otprilike. Ali što nas tiče, sve je isto. Mi smo dokaz da negde, da kažem mi, ne mislim nas dvoje, nego na celu ekipu danas kod ovde, da kažem, ljudi iz takmičenja da dobra pesma uvek prođe. Ne moraš sad po svaku cenu menjati fazom. Što mene tiče, ja ostao tu jesam. Znači, nema nekih promene, neće to ide kao trep. Ne, ostajemo dosta nezadatom nekom našem stilu. Se zovemo MC, recimo. Da. Ne idem znači. Da. I možda neki duet. Ne, za duet, da. Isto veliki pritisak. Moramo da nađemo neku lepu pesmu. Ja se više brinem zato da ta pesma bude dobra, jer ono, zajedno smo, koliko dobro ćemo? Da, pa 11 godina. 11 godina smo zajedno na toj deci. Ako bude neki duet, mora da bude naša, da kažem, lepa pesma. Interesovalo nas je i da li mladi par prima dečiji dodatak. Verificija države. Države? Da. Ja sam to propustio u mojoj... Pa nije to u bolnici, to već nekako ide elektronski, sam uđeš u, kako se to kaže, taj sistem i onda, eto ja za troje dece, šta fali? Evo kako se njihov stariji sin Vujadin navikao na mlađu braću. Što je stariji, to je bolji brat. Naravno, ovo je sada stvarno bez poliranja. Mi nismo roditelji koji nerealno pale svoju decu. Da. Male, nećemo nešto mali, ali veliki, to je najstariji Vujadin, da mogu reći, fantastično. Tu se ne da će očekati neka divan, umora, šta li već, ali mi se trudimo da mu
posvetimo, je li tako? Naravno, pa ima nas puno, tu su uvek babe, dede, uvek je i pažnje na njemu i na njima, da, i onda nema razloga da uopšte bude bilo kakve ljubomore, a i prosto kako dete, nikad nije bio nekako ni na koga ljubomoran, barem za sada, vidit ćemo kad malo krenu možda da mu se motaju po stvarima, ovo što je već počelo, ali za sada je to stvarno okej. Okay. A da li bi mladi par voleo da nakon tri dečaka dobije devojčicu? Pa šta fali? Šta fali, mislim, njima trojici? Ja sam presrećna što imam tri sina, iskreno. Nekako sam uvek zamišljala da ću imati, nisam znala koliko, ali sam volila da imam sinove. Tako da sam ja zaista srećna i dugi put to ka njihovom i vaspitanju i svemu. Tako da mislim da ćemo ostati ovako, kao jedna petočlana porodica. Ja jedino žensko, valja će me čuvati.